Pokušat ćemo da iznađemo neka rešenja na koji način ćemo pomoći našim prosvetnim radnicima da prevaziđu probleme koji su bili u prethodnom periodu zastupljeni u našem gradu. Stanje bezbednosti djece je sigurno na dosta visokom nivou. Ja bih rekao da je to bio jedan izolovani slučaj koji je se desio u prethodnoj nedelji, tako da naravno da ćemo prihvatiti to kao ozbiljna stvar, iako mislim da nema nekog velikog razloga za brigu po tom pitanju. Sigurno je bio u pitanju izolovani slučaj koji je se desio prošle nedelje.